Pazi, svetsko prvenstvo, evropsko prvenstvo ume da bude jako čudno, svetsko ne toliko. Ti nemaš iznenađenja kao svetske prvake, ali desi se da ti uđe u finale neko ko je malo čudan. Recimo, Hrvati su ušli na prošlo. Njima se otvorilo sve što postoji. Srbiji sad ne može se otvori nikako, jer jednostavno nalazi se u toj polovini ždreba da, recimo, u četvrtfinalu ne može da izbegne ozbiljnu reprezentaciju, jer sigurno je zapada jedna od Nemačke, Španije, Belgije i Hrvatske. Dakle, četiri stvarno ozbiljna tima. Znači, sve i da se desi da tipa Srbija završi prva u grupi, a Gana druga tamo, pa imaš otvoren prolaz, u četvrtfinalu te čeka neki masakra. Hrvati nisu imali ozbiljnog protivnika, zaista ono top level protivnika do kraja. Ja zaista mislim da je Danska bila najozbiljniji tim s kojim su se suočili, jer mislim da je Danska ozbiljniji tim nego što je bila Engleska 2018. I Hrvati su sve to prošli tesno, na produžetke, na penale i tako dalje. Znači, moguće, ne zaboravi, Srbija je uzela titulu na Novom Zelandu, tako što je sve utakmice igrala na produžetke, penale i golove u 90. minutu, u 120. minutu. Dakle, te mentalitetske stvari na turniru su moguće. Tako da, ako dođe do osmine finala, može da se desi. Nije da je 0% šanse. Ja zaista ne mislim da je Srbija trenutno van to 14. na primjer. Mislim da postoji 14 ozbiljnih reprezentacija i 18 onih koje nisu. Ono što je problem Srbije je što se nalazi u jedinoj grupi koja ima tri ozbiljne reprezentacije u grupi. Dakle, ja mislim da ABC imaju samo po jednu, Meksiko više to nije, ove ostale Senegal bez Manea sigurno nije, u engleskoj grupi nema ni primisli da neko možda bude ozbiljan osim njih. Pa evo, sad Ove ćemo sve proći ostale... sa tobom. Proći ćemo Da, za par minuta sa tobom grupe. Ideja nam je da ceo zajed, napraviš tako. presek i da idemo redom reprezentaciju i grupu i da izabereš na kraju i pobednika. Cijela poenta zbog čega ovo sve pričam je što je Srbija u grupi gde i da ispadneš u grupi ne možeš da kažeš ništa jer stvarno imaš dva ozbiljna protivnika. Niko drugi to nema. Srbija, Brazil i Švajcarska su ti jedini baksuzi koji su upali u grupu gde imaš tri ozbiljna tima. Kao što je 2006. jedina grupa koja je stvarno ono bila paklena grupa bila Argentina, Holandija, Obala Slonovače i Srbija, Crna Gora, tako je sada isto ovo, mislim, pogledaš paket Španija, Nemačka, to je gore nego Brazil, Švajcarska, je li tako? Ali opet, oni nemaju treću ekipu, ovde postoji treća ekipa. Tako da, iz te strane, ne bi bila katastrofa ako Srbija ispadne. Ali mislim da je ovaj tim spreman, mislim da su okolnosti sjajne, zato što generalno Srbija sebe ubije obično pred turnir, sada nije se ubila pred turnir, nema vremena da se ubije tamo na putu do turnira, jer nema vremena, znači obično imaš 25 dana pred turnir, pa odu tamo, pa prave haos u hotelu, pa se neko napije, pa neko puši na terasi, pa cirkus nastane, Južna Afrika 2010. To je svašta bilo. Selektor nije napravio glupost kao 2006. Savez nije napravio glupost kao 2018. Dakle, sve i dalje okej. Ništa se loše nije desilo. Pixi sve drži pod kontrolom. Dakle, sve je složeno da ovde treba da se desi nešto dobro. I s te strane, to je ono što mi daje optimizam. Prvo što Pixi bezgranično verujem uvek, ono, od kada je imao 17 godine i igrao futbal u Nišu. Do toga da najvažnije stvari igrači mu veruju. To je početak i kraj svega. Kad Pixi uđe u slačionicu, svaki igrač zna, aha, Pixi je veća zvezda od mene i to je mnogo, mnogo, mnogo važno, zato što to ih sve spusti na zemlju. Srbi imaju još jednu važnu osobinu, to je što su dve najveće zvezde reprezentacije su dva najnormalnija momka na svetu. Dušan Tadić i Aleksandar Mitrović. Mislim, dobro, Mitrović je lud na neki drugi način, ali je savršeno normalno ljudsko biće. I ovo, znaš, ali to je to. Mislim, ja ne znam koliko se sećate vi Mitrovića kad je počinio karijeru. U Kako tom ne? trenutku svi smo bili u fazonu, no, ovo će da dobija 30 crvenih kartona po sezoni. On je iz toga se pretvorio u najnormalnije ljudsko biće na svetu. To je najveći napredak jednog futbolera koji sam ikad video. I znači, em imaju super rezultate, super karijere, ostvareni su skroz, ali nemaju, znači ti vidiš po načinu koji se oni ponašaju na terenu van njega, da su normalni likovi. To Srbija nikad nije imala. Srbija uvek imala ono, bar trojicu, četvoricu koji će da dobiju crveni, da se pobiju, da pljunu, da ne znam šta, da bude svašta. Ti ovde znaš da je ekipa stvarno onako obema nogama na zemlji, znaš da selektor drži stvari pod kontrolom, znaš da su samouvereni, to su sve jako dobri znaci. Pre neki dan sam gostovao, prvo mesto gde sam gostovao tokom ove pripreme za Mundijela, gostovaću za sada bar sedam, je bio BBC.
svetski servis BBC-a i radili smo tokom noći. Brazil je predstavljao Tim Vickery, Craig King sa Twittera, super poznati ovaj lik, je predstavljao Švajcarce, Kamerun je imao svog novinara, ja sam predstavljao Srbiju. Ja sam njima rekao tamo u programu na BBC-u, kad su pitali kako će se završiti grupa, rekao sam idu dalje Švajcarska i Srbija. Znači, Brazil je prvi favorit po kladionicama, prvi favorit po većini analitičara i tako dalje. Ja mislim da je Brazil super tim. Ako postoji nekada šansa da Brazil ispadne, to je ovaj turnir. Dakle, Švajcarska, užasno nezgodan tim, koja kad je bila slabija pre 4 godine, a Brazil jači, uzela im je bod, je li tako? Ove, Srbija dramatično napredovala u odnosu na 2018. Ako ne budu pobedili Srbiju, oni će biti u problemu. Zato što će, grupa je takva da će protiv Kameruna svi dobiti. Znači, bukvalno svašta može da se desi. Da, da. Ako sam te dobro razumeo, ti najavljuješ da Švajcarska i Srbija pronalaze grupu i da Brazil ne pronalazi, ili očekuješ ako se nekad desi da će to biti ipak ovaj put? Ovo drugo svakako, mislim da je sada najbolja šansa ikada da Brazil ne prođe. Mislim da postoji bar 30% šansi da Brazil ne prođe grupu. A to je, ja od kad pratim fudbal, ja mislim da zajedno da sabiram svih tih 10 prvenstava, ne bi skupio 30% šansi da ispadne u grupi. Mislim da ovog puta... Vlado, reci mi, ovo sad je ekskluziva za nas, da najavljuješ da Brazil da prolazi grupu. Ne, mislim, realno Brazil je tu najjači. Srbija i Švajcarska su tu ne. Jedni i drugi su dovoljno dobri da prođu. Jedni i drugi su dovoljno dobri da ne izgube od Brazila. I jedni i drugi moraju da pobedu Kamerun. Pa pazi, baš sam gledao to, mnogi najavljuju da će zapravo ključna utakmica i za Švajcarsku i za Srbiju biti ne Brazil nego Kamerun, jer kao, ok, šta god se uradi protiv Brazila, pretpostavlja će biti identičan rezultat, ali na kraju dana, ako Srbija i Švajcarska odigraju jedan nerešeni rezultat, bitno je ko ima bolji uspeh protiv Kameruna, i onda mnogo najavljuju taj Kamerun kao jako bitnu utakmicu. To je bilo i 2018, da se sećaš, dakle, izgubit će jedni i drugi od Brazila, dobit će Kostariku i onda međusobno. I šta se desilo kad je krenula grupa? Odmah prvo. Švajcarci uzeli Brazilu bod. Znaš, i to je to. Tada je Švajcarska bila jača od Srbije sigurno. I tada sam rekao da će Švajcarska proći, a da Srbija neće, i tada je bilo kako je to moguće. Pa znaš, vidiš koja je razlika, da ne pričamo o tome kako je bilo stanje u srpskom timu i tako dalje, ono, raspad, Krstajić, Muslin i sve to. Ti si tada imao situaciju gde Brazil igra možda najbolje poluvreme poslednjih 15-20 godina, znači ubili su Švajcarsko prvo poluvreme, i kako je krenulo drugo poluvreme, Švajcarci su ih zaustavili, dali im gol i do kraja Brazil ne znali imaju jednu šansu za gol. Brazil je jako čudna ekipa. Ovo prvenstvo je puno jako čudnih ekipa. Ni jedna jedina ekipa na turniru nije cela. Dakle, svaka ekipa na turniru ima baš ozbiljne mane, ozbiljne falinke, ozbiljne rupe u sastavu tima. Neki imaju kompletne delove terena nepostojeći. Pogledaj francusku reprezentaciju na sredini terena. Pogledaj Brazil u odbrani. Pogledaj Engleze na 5 pozicija. Pogledaj Nemce u centralnoj odbrani. Znači, gotovo svaka, pogledaj Španca u napadu. Dakle, gotovo svaka reprezentacija ima baš onako strukturalne probleme. Onda pogledaš te male reprezentacije i one zapravo nemaju te strukturalne probleme, zato što su one uigrane, kod njih se zna ko šta radi, one već dugo rade na tome. I Srbija takođe nema baš, bog zna kakvu odbranu, ali je ona mnogo manje problematična u odnosu na napad nego u Brazilu. Pogledaš brazilski napad, 10 igrača, da ti stane dah. Međutim, koliko od njih može na teren odjednom? Brazil ima 5 super levih krila za ovaj turnir. Koliko će moći da stavi na teren? 2 ako nategne. Pritom će od ta 2 jedno biti Neymar na poziciji 10, što znači da će, a znamo da Neymar voli da se izloči na levo, što znači da će svakako da utrčava u prostor, recimo, Vinicius. Znaš, i ako je njima glavni centralni napadač, Richarlis. Znaš, ti imaš Mitrović, on ima Richarlisa, pa ono, ne bih se menjao. I onda pogledaš jednog po jednog igrača, njihova odbrana je Thiago Silva i Dani Alves, ljudi imaju zajedno 80 godina,
Bezmalo su moje godište. Prilike, da. Gore dole. Koliko... Znači ti protiv njih, ako, ako staneš nazad i ako igraš na kontra, imaš 3-4 igrača koji mogu da igraju takav futbol bez problema, ja ne vidim da, da ne možeš da imaš 4-5 šanse protiv njih. I okej, okay, ali se on će skinuti 1-1-1, on ne mora svaki. Znači, tako da, Brazilu bukvalno onako visi cela grupa na tome što uradi sa Srbijom. Jer ja ne vidim kako će Švajcarska ispustiti protiv Kameruna bodove. Ove, ako Srbija uzme bod njima i tri protiv Kameruna, ako Srbija i Brazil odigraju nerešeno, a Švajcarska uđe u tu utakmicu sa Brazilom sa tri boda, što je sada mogu mirno da igraju nerešeno. Brazil mora da pobedi kako zna i ume. A igrati protiv Švajcaraca koji su Francuzima na jurnjevu dali dva gola u poslednjih 10 minuta, gubili 3-1, izbacili ih. Znaš, mnogo je gadna reprezentacija za bilo šta. Pazi, Švajcarska igra 4 turnira u nizu, Švajcarska prolazi non stop. Znači ona vidi, to nije, oni nemaju visok plafon, ali im je prag jako, jako visok. Nenormalno visok jer su uigrani, znaju ko šta radi, jasno postavljene strukture u timu, Murat Jakin odlično nasledio ovaj, Petkovića, imali super euro, izbacili Italiju u grupi, bez poraza došli, znaš, mislim, bukvalno sve što se dešava, nagoveštava da baš onako nije za opustiti se kad upadneš u takvu grupu. Tako da, Srbija drži ključ toga. Ako uspe da izgura protiv Brazila neporažena, Brazil visi. Brazil mora, kako zna, i ume da dobije Švajcarsku u drugom kolu. Ako je ne dobije, svašta može se desiti. A ako dođe u takvu situaciju, tu je najveća prednost Brazila zapravo što poslednje kolo igra protiv Kameruna, pa ako shvate, ok, napravit ćemo krug, pa nam treba 6-0, daće 6. Ali, šta ako im Švajcarska... šta ako ih Srbija pobedi, šta ako ih Švajcarska pobedi? A zaista mi nedalo je kao da ne može se desiti.